Ša je pobesno jer je primetio da Krofa gleda u svoju bivšu, pa više nije ćutao ni trena. Nenad Aleksić Ša sinoć u emisiji Gledanje snimaka dobio priliku da vidi snimak Stanislava Krofaka na kojem je borac gledao svoju bivšu devojku Mioni Jovanović. Ša je ustao, optužio Stanislava da baca poglede ka Mioni, ali istakao da ona njega ne gleda. Da, ovo je očigledno, ali ona njega ne gleda. Stanislav gleda direktno. Majo, rekao je Ša. Nisam skidao pogled, rekao je Stanislav. Meni je drago što njega kamere prate, ali ovde ne vidim ništa loše, rekla je Maja. Videla sam na klipu da je 2 puta okrenuo pogled direktno u mene. Ja bih samo zamolila da me Maja više ne ubacuje u priču da ja gledam u njega, rekla je Miona. Gledat ću i dalje, rekao je Stanislav. Samo to i možeš, rekao je Ša. Ja primetim sve, Maja kaže, ne zanima je niko. Čemu potreba da okrenu slike ka našem krevetu? Majo, kao da te ne poznajem, rekao je Ša. Ovo je smešna priča, hoće da mi nabaci priču. Ispada smešno kao cirkus Colorado, rekla Miona. Miona s kojom god devojkom da se svađe, on skače kao neka bakica. Maja prođe nešto, kaže Mioni, on odmah skače, rekao je Stanislav. Šta ja tebi smetam, upitao je Ša. Njega boli naš odnos, Miona je sa mnom i ostaće sa mnom, rekao je Ša. Videla sam da Stanislav više puta gleda ka Mioni, rekla je Lady D. Ne znam što Ša ovako reaguje. Ja sam videla da Stanislav gleda, ali i ona osetila taj pogled i pokušala je da se okreće ka njemu. Osetila je pogled da je neko gleda, rekla je Bojana. Ša traži mlađu devojku da bi se ostvario kao otac. Prošlo mu nije uspelo i ovo mu je poslednji voz, rekla je Anđela.